Dobro, nije važno. Okej. Okay. Iz Zagreba 10. septembra stigao nam je i jedna grupa merkata, u pitanju 6 jedinki, 4 mužjaka i 2 ženke, tako da su pored naše Angie i Ljubice, to sad jedna velika grupa od 8 članova. Kako se oni hrane? Pošto ovde vidimo da ima dosta prostora i da oni dosta čeprkaju tražeći verovatno insekte ili još nešto. Merkati se hrane unutra. Ne da im se hrana napolje. Unutra dobijaju, mogu dobiti različite insekte, dobijaju i crve, a naravno da voće i povrće jedno od sastavnih delova njihovo ishrane.